Konačni rezultati vanrednih parlamentarnih izbora na Kosovu i Metohiji neće bitno promeniti preliminarne. To znači da ni jedna politička opcija neće moći samostalno da formira vladu, a prve procene analitičara govore da će velika koalicija sa Ramušem Haradinajem na čelu teško doći do kabineta, odnosno da bi to možda mogao lider samoopredeljenja Albin Kurti uz podršku Demokratskog saveza Kosova i manjina. A kad smo kod manjina, gde su tu Srbi? Srbi su se, čini se, konačno dozvali pameti i glasali za one koji se, bar se tome nadaju, Nemanjino 11, neće za pozamašnu nagradu, kada bude gusto, okrenuti na drugu stranu. A da će biti gusto, bit će. U to ne treba sumnjati. Okreni, obrni, bio konačni pobednik Haradinaj ili Kurti. Zaista ne bih voleo da sam u koži predsednika i premijera ove države kada bude trebalo da sednu za pregovarački sto sa istima. A moraju. I to je činjenica. Doduše, kada i ako do nastavka briselske sage uopšte dođe. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, lider Aktivne Srbije i jedan od najboljih poznavalaca situacije u Južnoj Srpskoj pokrajini, Dušan Janjić. Gospodin Janjić, dobroveče i vam. Dobroveče. Za početak, ukratko, rezultati izbora na Kosovu, očekivani ili ne? Pa, ovo što ste rekli, očekivani utoliko što predstavljaju, u stvari, izražavaju vrlo precizno krizu koja postoji u političkom životu Kosova i zapravo izbori koji neće doneti ili dovesti do rešenja ni jednog od problema zbog koji su navodno zakazani. A zakazani su da bi Hašim Tači i njegova stranka potvrdili svoju prednost i da bi dobili, kako se to govorilo, novi mandat da vode i vladu i da tako upravljaju Kosovom. Objektivno, Hašim Tači je morao da napravi kompromis toliko što je ušao u koaliciju sa Haradinajom i to se smatra jednom od čudnih, neočekivanih koalicija. Njihov međusobni odnos je bio daleko od normalnog, ali očigledno je muka ih naterala i rast popularnosti Haradinaja tokom njegovog pritvora u Francuskoj. Drugo iznenađenje jeste izuzetan skok samoopredeljenja, jer je zapravo kalkulacija Tačija bila da će preuzimanjem Haradinaja oslabiti opoziciju. Oni čak preuzeli neke svoje bivše, da kažemo, članove stranke i gerilce ili OVK borce, koji su imali i korupcijone afere zbog kojih je on isključio iz vlade, bili su pre toga samopredeljenjem. Očigledno da je samopredeljenje, kad je ostalo samo, dobilo više, i to ozbiljni 7-8%. Dakle, ostaje da se svi zamisle. Jer je Kosovo očigledno na istom putu na kome se nalazi Hrvatska, Bosna, Makedonija, nestabilnih vlada i u ovom slučaju, kao i u Hrvatskoj, porasta zapravo onoga što se zove desnica ili ljudi iz 90. godina. Dakle, sve u svemu, neće biti lako da se formira vlada, ja sam komentarišao vašu najavu. Međutim, ja mislim da će Hašim Tači izbeći drugi poraz, a to je da mu Kurti bude premijer. I to je bio potpuni poraz. Pričat ćemo nešto kasnije o tome. Ajmo da prokomentarišemo pre svega rezultat Srpskih lista. Pa, srpski, da kažem, rezultat na kraju mora da prihvatite i pozdravite. Tu je jedna lista je uzela, prosto neverovatno, pobedila pet ostalih lista, uzela po tvrdnjama te liste. Treba sačekati rezultate, što je sistem računanja na Kosovu jako komplikovan i može traje 15-20 dana. Sabiraju se i glasovi partijama i glasovi pojedincima. Moguće da neko na glasove pojedinca uđe u parlament mimo svoje stranke, govorim kod Srba, ali za sada uzeti svih 9 mesta, to je neverovatno, to je 100%. A to je rezultat, ja to moram kažem, poslednjih 5 dana jednog vrlo ozbiljnog rada u kampanji kad su se primirile tenzije među Srbima. Pre toga u predizbornoj kampanji je bio ozbiljan porast nasilja, međusobnog optuživanja, tako da je čak prvi put od kad postoji višepartijski sistem u Srbiji, Kvint grupa morala da interveniše i očigledno je Vučić smirio strasti Srpske liste i protivnika. Dakle, sad ostaje jedan problem. Znači, nema spora ko je u parlamentu, Srpska lista. Nema spora da je Srpska lista rezultat uspela da postigne i zahvaljujući saradnji sa Nemanjinom.
Dakle, nema tu nikakvo spora, ništa se nije krilo. Sada ostaje da se zapravo reši problem tih rana iz predizbornog perioda. Htio sam vas pitam, pre nego što, ajde objasnimo zapravo prvo gledaocima, šta za Srbe na Kosovu znači 9 mesta za srpsku listu u parlamentu? Šta to konkretno znači? Pa ako poredimo s prethodnim izborima, kada je srpska lista uključivala čak i ljude koji su sada išli posebno svojim partijama i kada je osvojila samo 8 mesta, to je napredak. Ali 9 mesta nije onih 10 garantovanih. Znači nije 10 garantovanih, a nije to najbolji rezultat koji su Srbi ikad postigli. Najbolji rezultat je bio koalicija Povratak, 21 poslaničko mesto, ali to je na nivou teorije. Znate, sada moguće su umeđu vremenu Srbi propustili da reaguju na neke takozvane male izmene u izbornom procesu koje su toliko otežale dobijanje bilo kog mesta iznad 10. Naprimjer, da bi dobili 11. mesto, treba im 60.000 glasova. Oni nemaju to. Tako da, ovo je veliki rezultat. Mislim, tu nema spora. Ovo je rezultat, kao što sam rekao, ozbiljniji od prošlog puta. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da sada nema dve adrese. Ima jedna za odgovornost. Ima jedna adresa za odgovornost, za privilegiju iz odgovornosti i za onu, kao zove, gorku stranu odgovornosti. Evo čemu je reč. Iz svega proizlazi. Kad pogledate kako je raspadnuta kosovska, albanska politička scena, da će se međunarodna zajednica žestoko umešati. I da će zapravo sada Kvint grupa, a to su pokazali ovim protestom zbog porasta netolerancije među Srbima, da će ona predvođena Amerikancima diktirati zapravo i sastav vlade i rešavanje problema. A američki ambasador je iscitirao 3 glavna prioriteta koji moraju biti rešena odmah po osnivanju vlade. To su? Jedan je ratifikacija sporazuma sa oko granice sa Crnom Gorom. Tu je inače moguće sad rešiti jer je tu jedini doprinos dao Haradine. Sad je prvi put da Tači ima bilo kakvu vlast, a ima sad kompletnu vlast u Peći, a najviše spornih teritorija na tih teritorija opštinskih je u toj oblasti planine Rugova. Drugi zadatak je formiranje srpske zajednice, zajednice srpskih opština. I treći zadatak je transformacija bezbednostnih snaga u vojsku Kosova. Dakle, srpska lista je do sada insistirala da osim zajednice srpskih opština, nijedan od ova druga dva cilja neće podržati. Šta to praktično znači? To praktično znači da će oni biti pod pritiskom kosovske vlasti, koja bude vlast, američke i drugih ambasada, a opet da će se i Beograd naći pod direktnim pritiskom. Jer sada jednostavno svi su prepoznali gde je najveći uticaj kod Aleksandra Vučića. Dakle, očekujem jedan porast pritiska, čak i za neke, da kažemo, manje važne stvari na Kosovu, mereno sa prethodnim periodom kada je takođe bilo uticaj, ali onih indirektnih, da kažem, uslovljavanja i tako dalje, sada očekujem mnogo grublje, jer je nervoza u međunarodnoj zajednici ogromna. A što to konkretno znači, ponovo vas pitam. Dakle, evo kada govorimo o tih 9 mesta u parlamentu, koliko treba kosovskoj vladi saglasnost, koliko glasova kao saglasnost da bi formirala tu vojsku? Da. S druge strane, hoće li Aleksandar Vučić, hoće li vlada Srbije moći na bilo koji način da pristane da se transformišu bezbednostne snage u vojsku Kosova? Da. Prvo da odmah kažemo da 9 mesta u parlamentu ne garantuje da će biti u vladi. To je prva stvar. Mogu da budu u vladi ako postignu koalicijom i sporazum sa vladajućom koalicijom. Ja očekujem da ta vladajuća koalicija se napravi između dve velike liste, PDK, gde je bio Ramuš Haradina, i ove koje je vodio LDK, bivši Rugovina stranka, gde je i Bedžet Pacoli. To će biti jedna velika koalicija sa 62 do 64 mesta. I njima već je dogovoreno pristupaju ovi 10 ostalih, kako se kaže, nealbanaca. Dakle, ovi 9 glasova su važni samo onoliko koliko je Beograd važan. Drugo, ne isključuje manevar
albanske većine i međunarodne zajednice da upravo vladu, jer po ustavu Kosova mora biti jedan Srbin u vladi, ali ne mora biti onaj koji učestvuje na izborima. Da upravo izvuku nekoga drugoga koje je, na primjer, ili izgubio ili nije učestvovao na izborima i da pokaže, evo, mi poštujemo naš ustav, a ne političku volju Beograda. Znači, očekujemo od početka komplikacije u tom sektoru. Ako se to uspešno prevlada, onda imamo, slede ova dva pitanja. Za zakone koji se tiču statusa zajednica, bitno mora da bude najmanje 4 srpska glasa. Sad, zavisi kako će se rešavati problem vojske. To znači, ukoliko ova lista bude jedinstvena, oni nemaju saglasnost za formiranje... I ona može da blokira ukoliko se krene, na primjer, na proceduru koju je do sada tražila Amerika i Evropska unija, promene ustava i jedna vrste, da kažemo, striktnog poštovanja prava manjina da se opredelje, dakle, Srba, zbog severa Kosova. To je delikatno pitanje, sever Kosova, stacioniranje vojske, kretanje vojske. Dakle, to je nešto što je do sada osvojeno, tu ne može da se kreću bilo kakve specijalne jedinice i tako dalje. Tako da, znači, moguće ako Kosovo krene tim putem da onda Srbi zaustave taj proces, jednostavno da ne bude vojske. Ali moguće se dogodi ono što je Hašim Tači najavljivao pre, to je dan za obiđe, pa da ide na izmjene i dopune zakona. Da ne ide na promenu ustava, koje govori o međunarodnom prisustvu, što je maksimalna želja Amerikanaca. U čemu je trik? U to međunarodno prisustvo se spominje rezolucija 1244. A po rezoluciji 1244 je relevantna i grupa za Balkan, koja je u suštini kvint grupa zapadne zemlje plus Rusija. Ako bi se održala ta odredba, onda bi Rusija mogla indirektno i direktno da se pojavljuje. Drugo, ako bi pala ta odredba, dve stvari bi bile deblokirane sa stanovišta američkih interesa. Prvo, potpuno ukidanje UNMIK-a. Drugo, slobodno formiranje, da kažemo, svih drugih institucija i, naravno, potpuno nova pravila glasanja u parlamentu. Dakle, Srbi će biti pred velikom dilemom. Da li da žrtvuju 1244 ili da, ako se ide samo na zakon, ili da prihvate zakon o vojsci. I to će ih ucenjivati. To nema spora, to je jasno. To je najavljeno i pre izbora. Inače, sam tekst zakona o vojsci je bio 4-5 puta u čitanju. Dakle, on je sa stanovišta, ajde da kažemo, formalne radne verifikacije bio razmatran od Srba, ali nikad nije bio izglasan. Dakle, oni imaju tu jednu situaciju da su upoznati o čemu je reč. Znači, nema opravdanja, ali imaju i politički kontinuitet neprihvatanja. To je dobra strana za ovu lošu, da ne bude sve mrak. I treće pitanje koje ste tu postavlja, to je taj zašto bi Beograd mogao biti direktno uključen u neke čak unutrašnje stvari Kosova, koje bi mu samo otežale posao, pa upravo ukoliko ne uspe i mora podhitno da pomogne tim ljudima koji su ušli u parlament, da im podigne stepen, da kažemo, stručne podrške i političke podrške, ukoliko bi se oni, na primjer, upustili u, kao izlaz, a do sada su to radili, na primjer, povodom zakona o Trepči, da napuštaju parlament. Napuštanje parlamenta direktno uvlači Beograd u donošenje odluka i to je ta kritična tačka. Dakle, rekao sam da je jedan rad sa unutar srpskim nalaženjem zajedničkog interesa, ne bi bilo dobro da ostanu ovako podeljeni kako su bili pred izbore, jako je dobra velika izlaznost i ovaj ubedljiv rezultat, da se barem taj deo ne može sporiti, ali drugi zadatak je jačanje kapaciteta same srpske liste sa ljudima koji mogu da im ili žele da im pomogu. Kad smo kod srpske liste, moram da vas pitam, s obzirom na prethodne dešavanja, odnosno dešavanja u prethodnom periodu, da li je srpska lista ispunila očekivanja? I šta će se desiti ukoliko srpska lista, odnosno poslanici srpske liste, budu prinuđeni da pristanu na kompromise vrste formiranja vojske Kosova? Pa ako gledamo njihov boravak u parlamentu, nisu ispunili. Moram otvoreno reći. Gde je srpska lista ispunila
svoj zadatak, i to 100%, to je ulazak u lokalne vlasti. Znači, tu je Srpska lista bila taj važan faktor koji je povukao druge Srbe da prihvate kosovski sistem lokalne vlasti. Što se tiče kosovskog parlamenta, oni su jednostavno skoro godinu dana u dva navrata proveli izvan parlamenta. Druga stvar gde nisu ispunili zadatke, to su njihovi unutrašnji sukobi. Pa čak i ovo najnovije što smo imali, sukob između Jablanovića i ostatka Srpske liste. Pa Jablanović je nastao kao proizvod Srpske liste, kao jedan od njenih lidera i prvih koordinatora. Dakle, oni očigledno je to još uvek neka interesna politička lista u kojoj se nije baš išlo na veliku homogenost članova, ali je očigledno da je se išlo na podmlađivanje. Da se se uključilo iz srpske zajednice apsolutno najmlađe što se moglo. Jer srpska zajednica na Kosovu je nešto mlađa nego u Srbiji. Tako da je to, ajde kažem, ako je to neki doprinos, zbog toga ja kažem sada činjenice da oni imaju 9 mesta, treba njima pomoći da se snalaze u ovim drugim stvarima. Jer taj odsustvo iz parlamenta nije njima doprinelo da nauče mentalitet druge strane, da nauče parlamentarne metode pa i trikove, ako hoćete. Nego ih još malo uljuljkuje u onoj atmosferi da oni mogu van parlamentarno nešto pomognu, da postignu, a nisu postigli. Evo, na primjer, ovi dana će ići na prodaju svi preduzeća na severu Kosova. Trepča je u procesu zapravo snimanja stanja i preuzimanja. Dakle, nisu uspjeli da odbrane ni Trepču, nisu uspjeli... A da li je bilo realno očekivati, gospodin Janiću, moram i to da vas pitam, da li je bilo realno očekivati da uspeju da sačuvaju Trepču? A mi smo o tome govorili u ovom studiju. Tako je. Vučić je zatekao jednu jako lošu situaciju. 2012. do tada niko nije postavljao pitanje imovine. Čović, svi oni koji su defilovali na Kosovu, su tvrdili da pa ne možemo mi to da pitamo, ako to postavimo, onda je to priznavanje nezavisnosti Kosova. Sad kad je Vučić došao, Kosovo jednostrano proglasio nezavisnost, privatizovalo 90% objekata osim na severu, utvrdila neka pravila Evropska unija o takozvanoj spin-off brzoj privatizaciji. Tako da on nije imao mogućnost da postavi sistemsko pitanje privatizacije, nego je bio prinuđen da, i to je korišćeno, da se od objekta do objekta, od velikog privrednog subjekta do subjekta, blokira proces i pokazuje apsurdnost. To je bio težak put i znalo se da se uspelo se nešto. Naprimjer, uspelo se da ne ide direktno preuzimanje, da se formiraju dva preduzeća, jedno je MTS, Severna Mitrovica, jedno je Kosovo-Sever energetski sistem, ali to nije zaživjelo ovo drugo. Ali nešto se uspelo, ne možemo kažem da ništa. Ali šta je najvažnije što se uspelo? To je da je ipak pitanje svojinskih prava i prava iz rada, koja nisu zadovoljena, podignuta na visoki nivo, i da sada je Beograd u situaciji da u briselskom dijalogu može da očekuje da će se postaviti pitanje međusobnih potraživanja. Pa kroz to, indirektno da se reši pitanje naknada za preuzetu imovinu, teško da se može očekivati povratak imovine, osim privatne, koja je također loša prošla, nije bilo restitucije na Kosovu. Tako da nešto se postiglo, a nije se moglo realno očekivati da će ljudi štrajkovima koje su pravili i protestima i napuštanjem parlamenta zaustaviti celu tu mašineriju koju, ponavljamo, osmislila još u doba UNMIK-a Evropska unija. To je bio rat, kako se kaže, Davida protiv Golijata, a bez praćke. Spomenuli ste neslogu među Srbima, konkretno i neslogu u samoj srpskoj listi. Kako komentarišete tu razjedinjenost Srba kada se govorilo o izlasku na izbore? S druge strane, koliko Srbima na Kosovu štete ta unutar srpska trvenja? Čini se da su građani sada ipak na ovim izborima to negde prepoznali pa su glasali za jednu listu. Pa znate šta, i ti političari kojih ima iz raznih motiva, orijentacija, mnogo ima ljudi koji su dobijali ministarska mesta sa 100 glasova, 200 glasova, i to je dugo trajalo, do 2008. Do 2012. izvinjavam se.
Drugo, za sve je to bila novina 2012. Novi briselski sporazum, novi okvir učešća na izborima, a polako se gasi onaj drugi okvir da su oni dobijali vlast bez izbora. To su institucije Srbije na Kosovu i bili ozbiljno plaćeni. Dakle, tu ima i neke malo, ako mogu da kažem, navike da budeš duplo plaćena, da mnogo ne radiš i da malo te ne svakom pismenom sleduje neko mesto ministarsko ili slično. To je jedan razlog. Te navike su čudo jedno. Zbog toga je ovo podmlađivanje donelo neku novu vrstu ljudi koji se tuku za interese, odnosno bore, pa ako treba i tuku. To je novina. To moram da kažem da je to novina. I nije samo među Srbima. Mislim, to je novina globalna. Od Trumpa nadalje. Drugo, različiti su uslovi bili dugo na severu i na jugu, jer je jug bio od 2005. faktički integrisan u kosovski sistem. I onda tamo vi niste mogli biti uspicam političar ako niste znali i albanski i engleski i komunicirali sa jednima i drugima. Na severu se to dan danas smatra zabranjenom stvari. Kontakt sa strancima koji govore engleski, s Rusima može, i kontakt sa Albancima. U biznisu se sve radi, crnom i belom biznisu, ali u politici to nije dozvoljeno i to je jedna velika razlika. I sama kraj sad je vrlo specifično za ove izbore, jer prošli put je na sličnu situaciju jednim preventivnim radom i kancelarije i vlada uspela da svi stanu na jednu listu. Možete misliti od liberala Slobodana Petrovića, a svi su išli na tu jednu listu, a onda im se pridružio Nenad Rašić u poslaničkom klubu i bio vrlo lojalan u poslaničkom klubu. Dakle, u sve razlike, ako Beograd kaže da uvažava sve, oni će se ujediniti. Ili da budem vrlo direktan. Može Beograd i da računa da ne mora da ih ujedinjuje, da je to komplikovan posao, što očigledno sada tako izračuna to, ali može sigurno da računa da ni jedan od njih neće okrenuti leđa Beogradu. To, pazite, na osnovu onoga što ja znam, i zbog toga ja kažem da je jako dobro da sada u redu ovi su dobili vlast, ne zaboravim one druge, ne stanovišta para i to, nego jednostavno političkih razgovora iz iskustava. Naprimjer, iskustva koje imaju Nenad i Saša Rašić, radeći u vladi i u parlamentu, i ugled koji imaju međunarodne zajednice, zato što govore i albanski i engleski, to je nešto što ne treba zaboraviti. Kao što vidim da ovi srpske liste računaju na iskustva nekih starijih ljudi kao Mome Trajkovića i sličnih. Ali ne treba da isključuju svoju generaciju, jer u čemu je stvar? Srba je malo. Pozicija je mnogo. Mnoge pozicije srpska lista u prošlom mandatu uopšte nije popunila. U Agenciji za privatizaciju, u raznim fondovima. Dakle, tajna uspešnost jedne brojčane manjine, na primjer Slovenac u Italiji, je što su oni pokrili sva mesta koja im pripadaju. Pa makar pozajmili Slovenca i Slovenije za tu priliku. Dakle, mislim da to treba da bude sada. Ako su već ušli zbog briselskog sporazuma u institucije, onda treba da ovladaju svim mestima koja im pripadaju, koja su im garantovana, a toga ima više nego što ima, da kažem, obrazovanih ljudi u listi, srpskoj listi ili možda među svim političarima na Kosovu, Srbima. Dakle, ima prostora bukvalno da bez duplog finansiranja se iskoristi znanje i uticaj svakog od tih ljudi. Ko je naravno u korupciji, taj u korupciji, ko je u izdaji, taj u izdaji. Tu postoje drugi mehanizmi, mada ja mislim da ste reči bile pre svega reči za predizbornu kampanju. Dobro, prokomentarisali smo na početku rezultat albanskih lista, albanskih partija. Rekli ste da je za vas i iznenađenje rezultat pokreta samoopredeljenje Albina Kurtija. Sad, ajde da kažemo šta možemo da očekujemo, dakle, posle ovih izbora. Čiju koaliciju vi ste rekli da će ipak Hašim Tači zadržati vlast? Pa, očigledno, setimo se kako je ona kampanja solidarnosti sa Haradinajem išla. Išla je pod firmom Svi Albanci zajedno. Pa su tu koketirali i Rama i Tači da bi ublažili negativan uticaj na Tačija. Međutim, pokazalo se po broju glasova da nisu uspeli.
da je porast svealbanskog ujedinjenja, to je samopredeljenje. To je stranka svealbanskog ujedinjenja i neke socijalne pravde, pomalo staljinističke. Dakle, razume ovaj socijalni moment svim siromašnim atraktivom. Ali pokazalo se da taj procenat je porastao ozbiljno. Drugo, da Ramuš Haradinaj očigledno tu nije dobio glasove. Tu nije dovoljno dobio glasove u svojoj bazi. On je ranije vladao Dečanima, sad je dobio i Peć, zahvaljujući Tačiju. Znači, dobio je glasove na uštrb Mustafe. Tako da, ja lično mislim da sad kad je oslabljen LDK, kada Mustafa mora iz privatnih razloga da se povuče iz politike, kada je tamo Bedžet Pacoli koji ima ozbiljan novac i pomagao je svim ovim osim. Mislite da će oprostiti Tačiju izdaju i glasanje? Mislim da će se koalicija praviti s njima, da bi se zaokružio i isključio Kurti, samoopredeljenje, jer to je jedna situacija, sad moramo kažemo, kao što je bila dugo u Srbiji sa Srpskom radikalnom strankom, koja je dobila prvo ili drugo mesto po broju glasova, a niste smeli da je uključite u vlast. Tako ima i oko samopredeljenja. Tu, pored kalkulacije ovih političara, mnogima je milo sve albansko ujedinjenje, nego postoji i pritisak Zapada. Upravo to sam hteo da spitam, koliko će Zapad uticati na to da Kurti ne dobije mesto kabineta? Mnogo. Pogotovo Kurti sam je došao na crnu listu američke administracije onog časa kada je fizički napao ambasadorku. To je kao da ste zapalili zastav. On je na toj listi. I oni neće tu se smiriti dok ga ne uklone iz političkog života. To je, kad velika sila vas uzme na zub, svejedno, da li je Amerika, Rusija, Kina, Britanija, računajte. Dakle, ne možemo ni u kom slučaju, naravno, ništa nije nemoguće, ali jako je malo realno, hajde to tako kažemo, da dođe do, na primjer, koalicije Haradinaj, Tači, Kurti. Što bi za Srbe bilo, pretpostavljam, najgore varijante? Malo, evo, da se poslužim vašom mudrom opaskom, da ništa nije isključeno u ovom svetu čudnom, ali prvo, Kurti je jedan specifičan političar. On je čovjek van institucionalnog delovanja, ulice. On ima nešto što bi ja zvao sindrom Che Guevare, nemirenja sa postojećim. I on jednostavno bi razbio instituciju koju bi ušao. Jer samopredeljenje je bilo uspešno u Prištini kada on nije bio, kada on nije vršio vlast. Kad je Špend Ahmeti vodio Prištinu. Znači, tamo ima ljudi od obrazovanja. Mladi ljudi uglavnom glasaju za samopredeljenje. Pa sjetite se jedno vreme sa tom mlađom ekipom bio u koaliciji Ilir Deda. Ali ako tako postavimo stvari, ukoliko je Kurti dobio to što je dobio, dobio je mnogo veću podršku nego što je to bilo na prethodnim izborima. Znamo svi šta se dešavalo u parlamentu i Suzavci i tako dalje, prikidanje rada parlamenta. Kako će to sad da izgleda kad je on još dobio, a ja kažem, zamah? Znači, dobio je još veću mogućnost i podršku da radi ono što je radio u prethodnom periodu. Kriza će se nastaviti. Parlamenta, ja to rekao, neće ni jedno od problema koje postoje otkloniti, a razne obstrukcije i izmišljanja od, ne znam, sad je već staromodno, valjda kod njih su se nagutali dovoljno tog Suzavca, dronovi još nisu leteli po skupštini i slične stvari, to sve treba očekivati. Također treba očekivati sad ozbiljniju napetost u samom samoopredeljenju. Jer jedan deo tog samoopredeljenja i rukovodstva koje je hteo da odmakne samoopredeljenje od tog staljinizma i da pomeri ka socijaldemokratiji i da odmakne od te svealbanske fantazmagorije i da pomakne ka borbi za državnost Kosova, kako to oni govore, a ono sad teško da može da podnese slavodobitnog, što bi Hrvati rekli, Kurtija. Jer to je jedna vrlo specifična ličnost, osobena ličnost, koji je, ne bih upoređivo s nekim našim likovima, ali imamo mi takve,
mada ovaj naš Šešelj na kraju prihvata institucije, ali ovaj apsolutno ne prihvata institucije. E pa naravno, upravo to jeste poenta priče. Dakle, ukoliko on bude vršio obstrukciju parlamenta, zašto to sve govorimo? Zato što je vezano naravno za status Srba, odnosno za pregovore u Briselu. Dakle, za sve to što će se rešavati u narednom periodu. Na koji način možemo da očekujemo nastavak briselskog dijaloga ukoliko, ajde ne kažemo Kurti, ali evo ukoliko Haradinaj dođe na vlast, znamo svi šta su oni tražili, ok, vratit ćemo se za pregovarački sto, ali tražimo razgovore među državom. Pa od druge polovine 2015. nema ozbiljnog razgovora. Teško je očekivati u ovoj godini ništa se dogodi, evo, da čisto imamo na matematiku. Njima će trebati na Kosovu 3 do 4 meseca da naprave vladu. Pa da se vidi ko treba da ide. Možda simbolički bude susret dva predsednika kada se završi druga inauguracija Vučića. Dakle, ozbiljnih razgovora nema. Drugo, ta kriza koincidira sa dve stvari. Sa unutrašnjim problemima Kosova, političkim suzavcima i samopredeljenje, Ramuš, svi oni koji su bili protiv briselskog dijaloga. Drugo, i sigurno da oni sad koji su ušli u vlast, a ušli su preko Ramuša još dve male partije, da će oni tražiti promenu uslova pregovaranja. Znate, tražiti u sred procesa promenu uslova, to je, mislim, iz Evropsku uniju nemoguća misija, pa će se tu trošiti vreme. Ko može pregovara, ko sme da pregovara, ko hoće, ko neće. Drugo, drugi trend koji je tu bio, to je ta kriza Evrope i kriza poverenja u to da je evropska budućnost garantovana. A nekako se Mogherini pogrešno postavila, na razliku od Eštana. Ona kad je došla na tom krilima optimizma, pa nemam ja tu šta da radim sa te dve strane, oni ako žele u Evropu, neka ispunjavaju ono što dogovore. To je načelno tačno, ali Evropa nije motivacija. Nema neposrednog rezultata. Evo, uzmimo to da Albanci koji ratno sanjaju da im ukinu vize i da što više se isele, traže posao, oni to ne daje im Evropa već koliko, 7-8 godina. Pa sad kažu demarkacija, a verujte, posle toga će reći velika je korupcija. Tako da, ta atraktivnost Evrope oslabila, pa je i u Srbiji oslabila motivacija i za briselski dijalog. Jer se postavio pitanje da li mi plaćamo previše za nešto što ne dobijamo. Tako da ja ne vidim da je tu atmosfera povoljna, ne vidim da se dijalog može nastaviti na stari način. Znači, morat će se ipak naći neka sužena agenda, jedno, dva, tri još politička pitanja koja bi se raspravila, a onda da sve ova druga pitanja idu na dve vlade. I idu na jedan kanal uobičajene procedure, znači 10 godina. Koje je to pitanje? Na primjer, pitanje imovine? Pa na primjer ovako, ne, na nivou predsjednika da se dogovore principi međusobnih potraživanja, šta sa imovinom, šta sa restitucijom, šta sa penzijama, ovim onima, a onda da se realizacija tih principa prepusti vladi i mešovitim timovima sa Evropskom unijom. E to je jedino i moguće, jer vidite šta se desilo. U tom periodu od 2012. faktički 13. kad je potpisan, parafiran Dačić-Tači onaj sporazum, je potpisano 30 sporazuma, stotine uredbi. A rezultat je, kako da je, uglavnom mali. Jer ima mnogo stvari da bi vi razmenjivali poštu. Evo, sad ne ide pošta između Kosova i Prištine. Morate još stotine nekih tehničkih međunarodnih standarda i tako dalje. Dakle, to je bio jedan nerealni, sad govorimo o Eštonove, nerealno očekivanje da kad sednu dve vlade, čim se dogovore, to malte ne ide preko noći. Pa ne ide ni u Americi, pogledajte koliko vraćaju Trumpu zakon oko emigranata, imigranata. Dakle, mislim da će se dijalog obnavljati, zato što to treba i Evropskoj uniji da pokaže da nije mrtva, da će ona probati da tu, kako se to zove, da ne kažem bananu, pošto je ona namenjena posebnim životinjama, ali tu jabuku da učine svežu, time što će obećati političko skraćivanje puta do članstva Evropske unije. Obećati kome?
Da, pa ovim i Kosovo i Srbiji i Bosni, ali ima kontra proces na koji je skrenuo pažnju, koji sad postaje važniji od Evropske unije, širenje NATO-a. Amerikanci su rešili da to završe. I to je odlika Trumpove administracije o kojoj se ovde ne govori. I oni su stavili šapu na Kosovo. Dakle, oni su primili veselija. Ja mislim da će on biti premijer zbog toga. Jer je bio primljen, jeli, kod Govorimo Trumpa. Govorimo o Kadri Veselji. Jo. Kadri Veselji, a i bio je šef Šika. Svima zna dosije. Znači, može sve i Kurtija da primiri. Tako se to računa na polju, pa Boga mi kod nas. Tako da ja očekujem da će tu sad nastati jedna mnogo komplikovanija igra nego što je do sada bila. Ali ukoliko se menjaju, gospodin Janić, ukoliko menjaju se uslovi, ajde tako kažem, odnosno način pregovora ili kako to da formulišemo, šta Beograd dobija time? Da li Beograd može da dobije neki ustupak s tim u vezi, jer faktički Beograd želi nastavak pregovora u ovakvom obliku kakav je bio do sada. Ukoliko dođe do promene, da li Srbi na Kosovu mogu za to nešto da dobiju? Pa ovako, dakle, Beograd želi, to je najmudriji odgovor, vi ne možete izađati. Sad kad biste vi zašli, to bi bilo kao Brexit. Bez obzira što niste ušli, tražili bi vam sve pare natrag. Pa mi to nemamo. Koliko smo mi para uzeli, druga je stvar, gde je to sve otišlo i to se uzima od 2000. godine u ime evropske budućnosti. Samo govorim jedan detalj, to su milijarde. Drugo, ostali biste izolovani. Pa i britanska ekonomija će se lako, teško navići. Dakle, Beograd je vrlo mudro rekao, mislim da to je jedno čak i rečeno, otvoreno, da li Vučić rekao, samo ne pripucujemo sve, da on nije birao okolnosti, ja mislim da je on rekao. Da u tim okolnostima on mora da pregovara. E sad se okolnosti komplikuju. Komplikuju se s pitanjem NATO-a. To je priča i sad se povezuje ulazak u Evropsku uniju sa članstvom u NATO, pre ili posle. I tu naravno postoji manevarski prostor po ovoj matrici, mi smo vojno neutralni i tako da nije to kraj sveta. Šta Srbi sa Kosova mogu da očekuju sa stanovišta evropske perspektive? Pa to je pitanje njihove odluke, da će dočekati na Kosovu ili će koristeći pošto imaju i pravo na srpsko državljanstvo, ovo formalno pravno, ne govorim ja političkim jezikom, ne živi se od političkog jezika. Kao Hrvati u Hercegovini, de facto biti u Evropskoj uniji, ako Bosna nije unutra. Ovo je sad pitanje njihove odluke i to je pitanje neodgovornosti i vlasti u Beogradu. Jer vidite kakva je situacija trenutno. Srbi sa Kosova, koji nisu imali kontakte ili nisu imali stanove u Beogradu, oni imaju kosovske pasoše. Ili na srpskim pasošima imaju oznaku da su dobijeni od kancelarije. I oni ne mogu da putuju bez vize. Ne trebaju vize. Su iste situacije kao Albanci. Čak i kad imaju srpski pasoš. Tako da su to neka praktična pitanja kojima Beograd mora na drugi način da se bavi. Ja lično mislim da bi mu to ojačalo pregovaračku poziciju. A ovako, kako je do sada gutao sve što Brisel kaže, to nije bilo dobro. Koliko će se Brisel pitati uopšte što se tiče nastavka pregovora, koliko, sami ste govorili da je Vašington bacio šapu na Kosovo, koliko će se pitati Vašington? Pa to je taj neki period koji, na primjer, Milošević nije znao da iskoristi. Vi ste između Amerike i Nemačke i ostalih imali veliku razliku u pogledu budućnosti opstanka Jugoslavije. 88. 92. Amerika je bila za očuvanje Jugoslavije. On nije to odradio, opredelio se za drugu priču. Nismo iskoristili. Sad nastaje jedan period kada ta dva centra moći, a za nas su oba velika, ne govore istim jezikom. E sad je pitanje diplomatije i mudrosti kako biti dobar iz Vašingtona i koristiti vašingtonski argument za popravljanje svoje situacije u Briselu. Ali nikako ne ići da zavađate jedne i druge, jer nećete uspjeti. I da kažem otvorno, Brisel se sad uvatio Balkana ko zmija žabe. On sad, pošto ne može da prizna totalnu krizu, računa ovo ne košta puno, on će da gnjavi Balkan, da priča, evo, bit će novi Maršalov plan, bit će tu neke dobiti ako ste pametni. Dakle, ja mislim da opet mi biramo, kako se kaže, između Karađorđa i Miloša, pa da imamo šta da izaberemo. Ali situacija je takva da ja bih preporučio Miloša.
jer on na kraju napravio srpsku državu. Samo da pojasnimo, ko je u ovom slučaju Karađorđe, a ko Miloš? Pa nebitno ko će biti, ali nešto mora da menja, na primjer i Marko Đurić. Malo više se ponaša kao Vučić. Malo više da se približi tom modelu kombinacije, da kažemo, povremenih šokova, bezbednostnih i pregovaranja. Što je Miloš, da budem vrlo jasan. Koliko ima istine u tome da Haradina je pričao da će zabraniti, na primjer, Marko Đuriću Vulinu dolazak na Kosovo, odnosno ne zabraniti, nego da će ih uhapsiti ukoliko dođu na Kosovo, a on bude premijer? Pa, znate šta, tim pretnjama je uvek bilo, pa je Vulin nekad ulazio, izlazio ovako ili onako, Marko je došao na sever. Tačno je da ako se poštuje procedura, kada ste zvaničnik Srbije, vi morate idete preko formalno Euleksa, faktički kosovske vlade, da on ima mogućnost da vam ne odobri pratnju ili da vam ne odobri dolazak. To je tačno. I u toj situaciji se svi nalaze, od Vučića do... Svi se nalaze, patrijarh, svi se nalaze u toj situaciji. A sad, Haradina je... Njegove pretnje... Koliko je ta njegova retorika bila predizborna, a koliko je zaista... Koliko on zaista misli to što govori? Pa ja mogu da citiram, pre neki dan sam bio u studiju sa Petrom Miletićem koji je 6 godina sedeo u kosovskom parlamentu i verujem mu da dobro zna Ramuša kao političar, onda je rekao on ovako, ma nema među njima razlike. Ramuša ako bi ušao u vladu, on bi bio mala maca. To je iz nekog saznanja unutrašnjeg, ja ostaje mi da verujem Miletiću i drugo da... Koliko se zna iz činjenica da su porodica Haradina i braća Haradina i tekako bili vezani s Britancima, dakle uvijek imate način da se to vrati u vladavinu prava. Po pravilima koja su usvojena, svako ko je iz opravdanog razloga tražio da dođe, može da dođe. To što je Marko Đurić govorio i kako je da li inscenirao posljednje hapšenje ili nije, to je stvar za političke rasprave, ali dok Marko Đurić obavlja posao direktora kancelarije i ispunjava uslove koji su propisani od dođenja, mora da se odobri. I ja mislim da će i ta vrsta ljudi poput Ramuša shvatiti. Znate, to su tvrdi stavovi, narod više poznaje, nažalost, Meksiko i Ameriku nego Srbiju i Kosovo. To je kao i kada je govorio Trump u kampanji, nijedan Meksikanac neće ući, Boga mi ulaze. I to ilegalno, ne samo ilegalno, nego i legalno. E sad, ali, ukoliko Haradina dođe na vlast, spomenuli ste njegovog brata Dauta, mnogo je bilo govora o tome da su ovi izbori na Kosovu specifični s obzirom na to kakva će biti situacija sa sudom za ratne zločine, odnosno bivšim pripadnicima OVK. Koliko je realno očekivati uopšte u ovoj konstelaciji snaga na Kosovu da taj sud profunkcioniše u krajnjoj liniji ukoliko Haradinaj bude premijer ili već neko njegov bude premijer? Kako uhapsiti, na primjer, Dauta Haradinaj? Pa i 2014. su izbori bili, što se tiče Albanaca, u znaku specijalnog suda. Da vas podsjetim da su tada mnogi napustili Fatmir Lima i ostali, Krasnići, napustili Tačijevu partiju optužujući da je izdajnik što je prihvatio specijalni sud. Dakle, i formirali svoje stranke, kako ja sam obavešten, se odvratili s Ramušom u tu vlast. Dakle, sigurno je da potencijalni kandidati za odlazak u Hag, za odlazak na specijalni sud, će uraditi sve što mogu, a znamo da znaju da ubiju i svedoke. Nemaju arhive, ali mogu da ubijaju svedoke, sve što mogu da izbjegnu odgovornost. Pogotovo što su to ljudi koji su se umeđu vremenu izuzetno obogatili, postali vladari Kosova. 90. su donele nove bogataše, svuda pa i na Kosovu. Dakle, finansijska sredstva im ne manjka? Sve ne manjka. Drugo, oni mogu sebe uvijek da predstavljaju kod onih koji žele to da prihvata. Puno je takvi, da su oni bili borci za slobodu, gerila, stvaraoci države, znate, one tuđmanovske, HDZ-ovske priče i tako dalje. Tako da, otpor će biti veliki. Ali koliko ja znam, ni specijalni sud nigde ne žuri. A što to znači nigde ne žuri? Kada možemo da očekujemo onda početak rada tog specijalnog suda? Uvek... Nigde ne žuri, to je... 2016. sam sedeo sa
nekim ljudima koji rade za specijalni sud. Bilo da su asistenti posle imenovani tužioca, bilo da su radili kao analitičari ili pripremali logistiku. I oni su govorili da je to posao koji ne mogu da organizuju pre 5 godina. Oni, po njihovoj dinamici. Što znači, koja bi to godina bila? A to je bilo 2021. A kažu, znači, među vremenu... Znači, faktički sačekalo bi nove izbore. To su oni sami govorili. A oni su kažu, među vremenu, znate šta je 10 godina? Ovi imaju 10 godina od kad mi pričamo o specijalnom sudu, da unište sve tragove, sve dokaze. To je faktički abolicija. To sami ljudi iz suda govore. Tužilaštva. Tužilaštva. Tako da, eto, treba ipak da verujemo ono da je pravda spora, ali dostižna. Strah je realan kod ovih Albanaca, bi taj sud mogao biti efikasniji nego što je po njih, nego što je bio Haški. Dakle, to je politička motivacija, lično za njihovo angažovanje protiv suda, a onda pokušavaju sa ovom pričom nepravda prema Albancima, popuštanje Srbima, što je njihova stalna agenda, iako Srbi veruju da se popušta Albancima, da dokažu kako je to u stvari jedna nepravda i ako oni budu i išli na taj sud, da je to nešto su nešto napravili, nego zbog nepravde. Dakle, oni se spremaju, kao da će sutra biti. E sad, kad smo kod te implementacije briselskog sporazuma, rekli ste sami, vlada će biti formirana, neće. 3-4 meseca će biti potrebno za formiranje vlade na Kosovu. Što znači, pretpostavljam, da nema ni formiranja zajednice srpskih opština u tom nekom periodu, pa do kada? Pa nema. Evo ja ovako, dok oni naprave vladu, mi ćemo na izbor. Pa ćemo sad. I do maja, iduće godine, nema ništa. Nema ništa. Sad se ne lažemo. Mogu oni to da rade, pošto predsjednika imamo, ako pređe pregovarački uticaj uz njegovu saradnju, ali ne verujem. Oni će jedva iskoristiti, oni govorim, albanska većina, jer njima se ne daje zajednica srpske opštine. Oni smatraju to premnogo. I oni smatraju da su time pregovori prešli, da to više nisu bili razgovori, kako oni kažu, Kosovo i Srbija, nego da se Srbija pitala o Kosovo. Tako da, oni će uraditi svaki izgovor dobro dođe. Nisam optimista da će se, ja sam verovao, prošle godine je bilo nekih indikatora da bi to moglo da se desi, međutim, taj porast socijalnog nezadovoljstva koji je podržao posle opoziciju je blokirao. Ali je okolnosti da se formira zajednica do aprila 2016. su postojali. Pa smo mi išli na izbore. I onda, znate kako izgovor dobro dođe, možda sada, pošto i Amerika slaže da je to nešto mora da se da, znate, Amerika ide po logici upravljanja sukobima. Njima jasna i snažna institucionalizacija srpske zajednice odgovara. Njima jaka srpska zajednica koja bi imala podršku Beograda odgovara da povremeno blokira i popušta Albancima. S tu mi ne lažemo. Najviše bi im odgovaralo kad bi Srbija igrala tu ulogu za njih u celom regionu. Onda bi ona bila miljenika, ne Albanci. Ali u tom konflikt menadžmentu koji oni obožavaju, izmislili su ga zajedno s Britancima, srpska zajednica je jako važan instrument i za Amerikance i za Britance. Zato ja očekujem da se ona ipak formira, ali ne pre druge polovine iduće godine. Bližimo se kraju emisije. Interesuje me kako komentarišete izjave kosovskih zvaničnika o Velikoj Albaniji. Da li je to bila predizborna priča ili nešto više od toga? Koliko odnosimo u regionu šteti, eto, nedovoljno osuda, da to tako kažemo, menjanju granica i stvaranju takozvanje Velike Albanije? Vidimo da su u Kazahstanu o tome govorili predsednici Vučić i Putin. Pa, realnim od Nemačkog ujedinjenja, znači od kraja prošlog veka, 90. godina, snaga etniciteta je jača nego snaga granica. Znači, ujedinjavanje ljudi iz jedne nacije je jača od malih slabih država. I ako pogledamo šta se tu sve dešavalo, tako je pala Jugoslavija, tako je pao i SSR. Pravile su se nacionalne države, ali te nacionalne države su pravili šovinisti, oni koji su hteli da u njima žive samo pripadnici njihove nacije, a ne manjine. Tako da taj trend je i dalje jak. To je trend koji ide u korist
prekrajanju granice na Balkanu. Pa ovi traže Veliku Albaniju, onda Srbi kažu dajte nam kompenzaciju Republiku Srpsku, onda, ne znam, Bošnjaci kažu iz Bosne dajte nam Sandžak, i tako se Hrvati uzet ćemo i onako šta nam pripada, i tako se karta vrti. I to je snaga. Ono što se na Balkanu desilo, to je da je međunarodna zajednica, znači NATO plus Rusija, rekla u ovom momentu mi zaustavljamo ovaj proces. I zato su ta dva pitanja se zovu nedovršena, Bosna i Hercegovina i Kosovo. Jer ako biste i dovršavali po snazi vremena, ovo bi značilo Kosovo samostalno, verovatno bez Severa, Srbija bez Preševa i da ne idem dalje. Ali, ne odgovara to ni Rusiji, jer Rusija je multinacionalna. Ruska federacija u sebi. A plus ima zajednicu različitih država. Tako da ja mislim da ideju Velike Albanije ne treba generalno podcenjivati kao jednu snagu u kojoj vide spas šovinisti albanski. Drugo, vide i obični građani kad loše žive, pa kužuju, ako bi se udružili sad mi sa Albanijom, oni imaju more, mi imamo ne znam, planine, energiju, ugalj, bili bismo bogati. Znači, to negde postoji. Da li je ona realnost u ovom momentu? Nije. Ona je trenutno politički propagandno naduvana u slabosti političara, Edi Rame, Hašim Tačija, Edi Rame socijalista. Treba da položi račune za stanje u Albaniji. Dolazi izbor i on onda priča o Velikoj Albaniji. Dakle, ima i onog propagandnog, ima onog političkog, ali objektivno, ja to sam uvijek govorio, ja nisam lično zagovornik da živite u monotonom društvu, su svi iste vere i lica, ali ja sam uvijek govorio da realnost prekomponovanja, mirnog prekomponovanja granica nastaje onda kad se stvori bezbednosni okvir. Ja potpuno, kad bi se jednog dana hipotetički zamislili da su svi ušli u NATO na Balkanu, ja uopšte ne isključujem onda ono o čemu govore neki ljudi iz CIA, pušteni su da govore, jako su bivši, Steven Mayer i ostalo, ajte vi ljudi na referendume, prekrajanje granica, ujedinjavanja i tako dalje. Ali sada oni se boje oružanih sukoba, oni se boje da moraju da uđu u te sukobe i boje se snažnog odgovora Rusije. Rusija je protiv etnički čistih granica država, jer jednostavno to znači kraj Rusije, a Boga mi kraj Kine. Tako da mnogi su protiv, mnogo jaki su s druge strane. Gospodin Janjiću, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naša. Gledali ste Srbija Realno. Budite sa nama i sljedećeg utorka u isto vreme. Prijetna noć.